Rekao sam im nek 10 kruga putaju da pojdu dole. Dobro. Ko boste rekli za televiziju Ončić Knopić? Nam ba im puno zuba. Dobro, onda bude pohlje. Pohlje. Dobar tek. Neka za televiziju Ončić Knopić, izjavu molim. Some daj ti. Sagari! Je. Može ovdje jedno. Aj ti ne dao letad nik izjavu. Možeš ti u kao ja pa naravno sam sada snimati. Imate nog čaj na tač. Može? Je gledano, tako? Aha. Ne jeste? Nikda niste do sada? Dobro. Hvala, imenače. Televiziju Ončić Knopić. Se pinja sirova dospije podobljenog kuhanoga. Pardon? Usam otaš. Izjavu za televiziju Ončić Knopić. Evo, sandvič je super, To je sobi društvo je super. Vi ste vegan. Totalni. Sve smo uhvatili u nezgodnoj situaciji, svi su puni usta.